Ćao svima i dobrodošli u novu epizodu 528 FM podcasta. Moje ime je Stefana. A moje ime je Antonina. I pre nego što pređemo na razgovor sa našom današnjim gošćom, želim samo da napomenem da je ova epizoda, kao i ostatak druge sezone, sponzorisan od strane Duela i Beohemije koji stoji iza Duel brenda. Što se tiče naše današnje gošće, velika mi je čast i zadovoljstvo što danas imamo priliku da razgovaramo sa ženom koja dokazuje da je moguće biti i tekako uspešna poslovna žena, a i sa druge strane majka. Žena koja će nam pričati danas o njenim početcima u modnoj industriji, za koje, kako i sama kaže, da nisu bili ni malo jednostavni, i koja je trenutno osnivačica domaćeg modnog brenda koji stremi ka inostranstvu. Tako da velika mi je ponovo čast i zadovoljstvo što danas razgovaramo sa Jelenom Đokić-Pijaković, koja stoji iza brenda Mom Spence. Jelena, dobro nam došla. Bolje vas našla. Kako si nam? Dobro. Vi? Pa evo, radno. Iskreno da budem, poslednjih 10 dana, ja kažem, zamenila sam kompletno nedelju za ponedeljak, odnosno nedelja mi je radni dan. Isto, mislim, ono, toliko se nekih gomila obaveza se nagomilalo. Da, ali na svu sreću, ja kažem, tako neka i ostane, da kucam u drvo dok ima posla, lepo je i tako treba i da ostane. Kad ste u tim godinama, to što je nedelja radni dan je super. Posle, kasnije, kad malo budete starije, onda je to, onda treba da postoji dan i kada imate slobodno, da ne biste pregorele u tome što radite. To je... Ja se slažem i mislim da nekako naša generacija je na vreme nekako shvatila treba sebe da čuva pre nego stariji. I ja sam zbog toga na neki način imala isto odvojen vikend za svoju porodicu i prijatelje, međutim kako je sad posao krenuo i kako sam shvatila da na neki način treba da se iskrdi, postavila sam prioritete, što ne znači da se ne družim sa njima. Naravno. Nego sam nekako obrnula isto te sve dane i nekako se to prilagodila i jednostavno shvatila sam da je sve to okej, da mislim bit će i dalje tu, sve će biti u redu, ako sad malo neke nedelje malo više radim i zamenim tako vikende, mada zaista stvarno meni su jako važni ti prioriteti, jako mi je važno da nekako opet imam tu, taj vikend za porodicu, tako da drago mi je da i ti to imaš i drago mi je da na zdrav način razmišljaš, pošto evo ovo snijemo u petak i kad smo te pitale da li bi možda vikend mogao, ti si rekla ne, to je za decu i porodicu i ja to osumitiš izuzetno poštujemo i to je stvarno jedna važna stvar. Pa dobro, da, ja iskreno da budem, taj moment da se ja ogradim i da kažem vikend mi je za porodicu je zaista došao u trenutku kada sam prvi put i postala mama. Dakle, sve pre toga ja sam nekako i svoje i obaveze i svoj posao doživljavala kao zašto bih ja imala slobodan dan kada ja stvarno uživam u tome što radim. Što opet, s druge strane, naravno, postojali su dani kada je to, kada je moja okolina zbog toga trpela. Dakle, moj najuži krug prijatelja koji je već 14 godina isti i moja porodica, ali je za to imalo razumevanja. Znači, i mnogo mi je važno bilo da kažem, iako sam sastavila nekada i po nekoliko meseci bez jednog slobodnog dana, jer ja u svom poslu stvarno uživam i to ne znači da nisam umorna, naravno budem umorna, ali opet nekako pronađem u svemu tome taj neki drive kao majde sad ga izgura i kao da sam nekako znala da će doći isto i moment kad se ostvarim u ulozi mame i kad budem imala svoju porodicu, ću se silovito boriti da mi vikendi budu za porodicu. Da. Nekada ne uspem, odmah i to da vam kažem, i to isto nije ništa strašno, ali pošto sam videla da se dosta kinjim zbog toga kada to ne uspem da odvojim, onda sam rekla, makar se zemlja rušila, znači makar te zvao kogod za šta god, nema. Znači, želim da stvarno subota i nedelja, znači, od kako ustanem ujutru, budem sa svoje dvoje dece i sa svojim čovekom, ja malim kažem moj čovek, to ono, moj suprug, moj muž, to mi je, ne. Znači, iako to jeste, ali ja više bukvalno volim da kažem moj čovek i da to bude neko naše vreme i to je to. I to je divno. I svaka čast na tome. Mislim, to je, doći ćemo do toga u jednom trenutku, ali zaista sad ovako kako si ispričala, zaista smatram da je to i neki način na koji ti zapravo i praviš balans između svoje porodice i svog posla. Tako je. Što je jako važno, prvenstveno zbog tebe, da bi ti ostala mirna, zdrava, prava i tako dalje. Ali doći ćemo do toga u jednom određenom trenutku epizode. Ali mi uvek nekako volimo da krenemo sa našim gostima od nekog njihovog početka. Da. Prvi put kada sam ja saznala za tebe bilo je dok si ti radila u tadašnjem model scouting ofisu kao agent. Koliko sam mater.
nisi sve to, sve to nekako, ne, ali što ono kad se, mislim, nagomila, ono, ajde, zapravo prije početka, iako šta si, mislim, za ljudi koji ne znaju ko si, šta si, šta bi im rekla, ko si i šta si? Dobro pitanje. Nismo ovo planirali. Da, nismo ovo planirali. Pa, sad prvo što mi dolazi na pamet, jel te, ja bih bukvalno prvo rekla, ja sam mama. Znači, eto, to je ono prvo, prva emocija koja prođe kroz mene, da kažem ja sam mama, ali pored toga što sam mama, mnogo više sam isto sa strane, da kažemo nekde usputno. Pre svega sam sasvim jedna normalna osoba, barem bih tako rekla, možda moja okolina se ne bi skroz složila u određenim trenucima, ali da se vratimo na suštinu, dakle, jedna onako prizemna osoba koja radi na sebi i koja će ceo život raditi na sebi da uvek bude neka bolja verzija sebe. Ja sam dobar prijatelj jer za svoje prijatelje apsolutno šta god da treba na ovom svetu ću uraditi, obezbediti, postići, stići. To je apsolutno nešto za što se ne postavlja pitanje. Veran sam prijatelj, odan sam prijatelj i isto to tražim i od svojih prijatelja i stvarno Bog me je nagradio sa takvim osobama da kroz život sa mnom koračaju od bukvalno kad brojimo da li imamo za slanu perecu, sva se ježim, do toga da kažemo je idemo negde na more onako nešto bogato što se kaže. Ja sam žena koja se trudi da svojoj najbližoj strani, a to je upravo moj čovjek, i moja deca, da budem neko ko će im život ulepšati. Eto, tako da veliki sam i radnik u sve to, ali da ga zaokružimo, dakle ja sam neko ko je na sve strane u svojoj maksimali pre svega iskren, surovo iskren i prav, onako da kažem, I'm real, znači nisam neko ko fejkuje, nisam neko ko može sa svakim, dakle ja sam za svoje ljude, kao i oni za mene, poklon jedni drugima. Eto, ja bih to tako definisala. Kako si, baš je neka baš je lepa, ne? Da. Sviđa mi se. Što si u horoskopu, pored toga što si Jovan? Šta biš lijepa odznak? Znači, daj mi dalje. Daj mi dalje. Ja moram opet da kažem, ja kad kažem, tata meni, kao pa sine, ne, ja kažem tata, ali ja sam ipak ovan, tipa kad nešto hoću da uradim, on kaže, ne sine, ti nisi ovan, ti si ovnina. Znači, ovan su jedni ljudi, ti si ovnina, a pored toga što sam ja te ovnina, ja sam lav. Ja sam lavu podznaku. A pa dobro, lepo. Imaš taj moment tog nekog samopoznanja i zapravo sve možda zvuče ironično, ali ne ozbiljno, sve imaš taj moment da nekako izuzetno ceniš sebe. To je vrlo važno. Nije cenjenje sebe i jednako i veličanje sebe. Ja cenim sebe zato što da, tako je, tačno. Pa to je isto kao ono kada kažu, jedno je voleti sebe, a drugo je biti zaljubljen u sebe. To su dve različite stvari. Dakle, voleti sebe prosto bi trebalo svako od nas da ima u sebi, a biti zaljubljen u sebe je već neka druga strana u koju ne bih da zalazim, jer to stvarno nikad nisam bila, ali moje samopouzdanje proizilazi iz mnogo rada na meni. Dakle, moje odrastanje i uopšte moje prihvatanje okoline mene nije bilo lagano. Dakle, ja sam uvijek bila neko ružno pače u svojoj okolini i neko ko je bio predmet raznoraznih sprdnji, naprimjer, eto to baš malo ljudi zna, znaju moji najbliži, pored toga što sam tamnoputa, pa su onda u osnovnoj i srednjoj školi ljudi mislili da sam nešto, da sam Romkinja, ajde tako da kažem, mada ja volim da kažem ciganka, jer ja više volim taj izraz onako ciganka, to mi je čak nešto onako vatreno, to mi je kao nešto dobro. Onda, ne znam, nisam imala uopšte nekog sad preterano ni velikog društva u srednjoj školi, više sam se, tačnije osnovnoj lažem, u osnovnoj više sam se družila sa kučićima u školskom dvorištu, pa sam dobijala i tu razno razne nazive i nadimke, i onda kad vi prođete taj jedan put gde ste predmet nekog ismevanja, prvo se naravno pitate šta to s vama nije u redu i zašto su deca tako zla, da tako kažem, jer poražavajuća mi je činjenica koliko deca umeju da budu
zla. Pa da, nemaju, jednostavno nemaju taj moment ko što, da kažemo, odrasli empatije. Ljudi imaju empatije i tog da. Nekog sačekaj, nemoj sad, nego oni što nam to na drum i baš ih briga. Tako je, tako i zato su, mislim, deca su najsurovije biće. Jeste, umeju da budu, da, umeju da, da budu, a opet i to polazi, nisu ona kriva, to opet polazi naravno, iz porodice deca, se mnogo da. Toga ovaj, uči samo, i povlači. Mislim, iz porodice onda, nego što su, znam i ja po sebi, kako kažem, i po drugim ljudima, ja sve ono kad sam bila mala, nikom nisam zamerala sad sa ove tačke ko mi je što nekad rekao, jer znam da sam ja nekad nešto uradila, a mene moja porodica nije tome naučila, što tako više posramila bi me što sam to uradila, da. Ali prosto mali si, neoblikovan si, sunđer koji ono tako jednostavno... je, ali zato i to može da bude onako vrlo heavy za suprotnu stranu koja je predmet toga da. I onda imaš moment u životu gde kažeš sam sebi ok, ja sad mogu da plačem i da se osjećam loše zbog toga i da pustim da me to definiše kroz život ili mogu da sednem i da kažem čekaj bre Jeko, šta si ti to nekom uradila da bi ti sada dala tom nekom zadovoljstvo da se osjeća dobro jer se ti osjećaš loše. Tako da moje samopouzdanje iskrena da budem onako najiskrenija datira od toga da sam morala samu sebe da ohrabrim da ja vredim i da su moje vrednosti mnogo veće od toga fizički kako ja izgledam. E odatle ide moje samopouzdanje. Iz tona knjiga, tona razgovora, tona ovaj... ispitivanja sebe i preispitivanja da li ovako ili onako. A kad si shvatila to, jednostavno treba da radiš na tome, da onako kad si to osvestila da je nešto što te možda guši i da nisi ti zapravo problem, mislim problem, u tom da. Smislu ne treba to tako da... Ne treba to da, nije to tako, nije problem, nego prosto mislim to je ljudi, to se dešava, to svako od vas, vi ste sigurno, svako u školi ima tu jednu curu koja je, da kažemo, ono, da. Najbolja i jednog dečaka koji je to najbolji i ovi ostali su tu nešto manje važni. Manje da. Važni, tako je. Tako da je to od vajkada bilo tako i ja iskreno da kažem, na svom putu ništa ne bih promenila. Znači sve to kroz što sam ja prošla i sve to gde sam ja i nekada i plakala i bila tužna i ovakva i onakva je mene oblikovalo da ja danas sam ovo što danas ja jesam. Mm-hmm. Tako da to sam osvestila realno sa nekih 17 godina. Tako je krenuo. Znači ja baš volim da čitam i ceo život čitam raznorazne knjige, ali kad sam, da kažemo, negde pristupila tome sa psihološke strane, kad sam se izmestila iz tačke toga da sam ja neki predmet bilo čega, da obožavanje ili ne obožavanje, apsolutno je isto, mislim da je teret podjednako se nosi teško, tada sam rekla sebi, ok, aj sad da vidim šta ja mogu da uradim da bih promenila svoj pogled prvenstveno na samu sebe, a onda i na svoju okolinu. Uh-huh. 17 godina, da, tačno znam. Vjerovatno. Da. Mislim, to je iskreno jako mlado, ali svaka čast ako si uspela u tako, kao da. Tako mlada da osvestiš upravo to da treba da je moment da radiš na sebi. Pa, da, pogotovo u tom nekom vremenu kada se nije toliko pričalo o tome, pogotovo u državi Srbiji. Tako je, ni malo, da. I na Balkanu, kada jest. I dan danas ljudi ne pričaju toliko o tome. Ali mislim da su počeli, iskreno da budem, mislim da u posljednje 2-3 godine je ta svest o tome da tipa otići kod psihijatra ili psihoterapeuta nije tabu, nego je to zapravo čak dobro za tvoje psihičko zdravlje. Mislim da tome ima jedno sigurno 2-3 godine kako se to već spominje u pozitivnom u ekspanziji, kontekstu. Da. Tako je, da. Ali da. Mislim da je vrlo važno pored toga out of topic da prosto kada se priča o psihoterapiji, terapiji generalno, treba se podstaknu ljudi da kroz terapiju ti učiš o sebi i da. Vidiš svoje strane koje su možda vrlo loše i koje jednostavno se ne dopadaju, gde si ti negde zapravo osoba koja ne radi nešto kako treba. Tako a to je. Sve nas onako poprilično udari nego, što je apsolutno normalno. Tako da mislim da treba da se više i priča o tome pored odlaska na terapiju, jeste da terapija nije jednostavna, ali da benefite koje donosi su do kraja života. Tako je, da. Pa svako ko hoće da radi na sebi je samim tim svestan da nešto kod njega nije dobro. Mm-hmm. I to je sasvim u redu, jer nismo mi bezgrešna bića, znači da. Svaki živi čovjek može da pogreši, ja sam možda pogrešila, ne znam, pre 5 dana, pre 15 dana, ali ću raditi na tome da tu grešku nekako ispravim i ja sam onaj tip koji greške ispravlja kroz dela, znači ja... Meni je jako teško da i pored čitavog rada na sebi da ponekad dođem i kažem jao izvini pogrešila sam, ali ja ću ti kroz dela to pokazati i Bogu hvala moji ljudi to znaju i onda imaju strpljenja da sačekaju. Da dođe delo, da, jer mnogo više volim onda to nekako da se iskupim kroz delo i da se zna da se to više tipa neće desiti ili da mi nije bila to namera ili da se nekako slučajno to desilo, da to pokažemo onda kroz delo da znaju da je to sada
nema šanse više da pogrešim, kao, ne, barem ne u tome. Pa dobro, da. I to je važno da budeš jednostavno iskrena neki svoj način, ali si iskrena i jednostavno puna ljubavi, mislim. Da. Mislim da to liče i neke ljubavi i samosvesnosti. Kao pa što jest, da, da, jest, sigurno, definitivno. Nazad na početak. Nazad na početak, da, izađemo iz ovog dela seanse, što bi se reklo. Da, bukvalno. Oni u svakoj epizodi neku seansu ubacimo, ljudi će nas, mislim, ono, više... Pa dobro, ali to je jako lep moment, zato što se nekako i ljudi mogu da se, što bi se reklo, relate-uju sa nama, odnosno sa gostima. Tako je, tako je, da. Tako da je to, na kraju danas svi smo mi ljudi. Tako je, apsolutno. To je fenomenalna stvar. E sada, što se tiče tog nekog tvog početka, kažem, ja sam tebe, za tebe saznala kao agenta iz Model Scouting Office-a tadašnjeg. Yes. Ti si danas već partner Jace Model Management agencije, odnosno to je ista agencija samo sa promenjenim imenom, ali nekako zanima me upravo taj tvoj neki početak odlaska u modnu agenciju i sa kojim izazovima si se suočavala na samom početku. Pa ovako, sam početak datira, da sad skratim koliko je moguće tu priču. Ja Jelenu Ivanović poznajem od malena, što se kaže, već sam imala nekih 15 godina kada sam prvi put upoznala Jelenu Ivanović i od starta sam joj se divila. Dakle, to je za mene bila žena koja je toliko... To je bila žena koju sam ja upoznala sa najčudnijom lepotom ikada meni tada oku znanom, da tako to definišem, zato što je njen izgled stvarno potpuno drugačiji. I mnogima ona čak možda i nije lepa, a ja sam, na primjer, i dan danas vene sečem na tu njenu gracioznost i to nešto što u ovoj zemlji je jako, jako retko videti. Poznajem je tako što igrom slučaja tadašnje agencija ili prvenstveno udruženje manekena se nalazilo u Francuskoj ulici broj 5, a odma ulaz pored udruženja manekena je bio i dalje je porodičan salon moje porodice. Dakle, mi imamo zanatski salon koji se bavi uslužnom delatnošću, medicinski manikir i pedikir, i to je započeo moj pradeka, pa baka, pa mama, i onda sam i ja naučila taj zanat, što se kaže, kad imaš zanat u rukama, nikad gladan ne možeš ostati. Jelena je bila mušterija i gospođa Jelena Mladenović, koju apsolutno obožavam i mislim, nemam reći da opišem emociju kao i toj takođe ženi. Pored Jelene Mladenović, ona je i dovela zapravo Jelenu Ivanović kod nas da bude naša mušterija, i tu kreće moje upoznavanje s Jelenom Ivanović i neko strahopoštovanje, jer ona sa onim njenim obrvama vrlo izaziva taj moment da moram da pazim šta kažem kada, i čini mi se da mi je to ostalo i dan danas kao neka ono impresija nje. Prolaze godine, ja punim 18, upisujem fakultet i znam tačno da sam poželela da napredujem u svom životu. Dakle, ja sam radila od 7. razreda osnovne škole kod mame u salonu, radila u smislu honorarno vikendima, kada su raspusti, nisam naravno nije me mama maltretirala da sam bila zaposlena, dakle išla sam apsolutno u školu, ali imala sam te radne navike, da ih tako nazovem. I u trenutku kada ja poželim prvi put, da kažemo, da ostavim, jer sigurno je moja mama jednim delom mislila da ću ja ostati u porodičnom biznisu i raditi to, I to je isto nešto mnogo važno što sam naučila od svojih roditelja, a to je da kad sam poželjela nešto više, ja nisam dobila od njih moment ne može, imamo mi naš biznis, ostani tu kad završiš fakultet da to radiš, da to ti sada dalje nastaviš, jer ipak kad nešto ide s kolena na koleno, onda je negde očekivanje roditelja da će dete, barem jedno, nas ima troje, to preuzeti, a kako sam ja to volela da radim, volim i dan danas da to radim i umem da ga radim, jer zanat nikad ne možete zaboraviti. Nekako su očekivali sigurno potajno da ću ja to nastaviti. I u trenutku kada ja saopštavam da želim nešto drugo da probam, moji roditelji, prvenstveno moja mama, je rekla šta god da ti treba, da ti mi pomognemo, tu smo. Tako da je to jako važno bilo u tom trenutku za mene mladu, da sam ja dobila od starta razrešene ruke, da ako nešto želim da probam novo, da ga probam. I to je to. Kucam na vrata, dobar dan. Ja tada kao... Mislim, to moram ponoviti u svakom podcastu jer je stvarno simpatično jako. Imam 20 kilo više, sa modom sam ne na vi, nego na kineskom sam sa modom, ne na vi. I živim neki potpuno drugi život od modnog sveta i tražim posao u vidu šta god da ima, da ja mogu da radim,
samo da mi se da da radim. Ja mislim da je Jelena Ivanović doživala blagi infarkt, jer ja onako totalno u tom trenutku sam igrala, tačnije samo što sam prestala da se bavim folklorom, igrala sam folklor 12 godina, dakle ja slušam Tomu Zdravkovića, Lepu Lukić, mislim ono totalno sve drugo, opozit od svega što modni svet sa sobom nosi. Ona je bila onako vrlo bojažljiva i skeptična, šta ja sad tu imam da naučim ili šta ja sad tu imam da pružim, ali mi je dala šansu. Dakle, u trenutku kad sam ja pitala za posao, ona je mene odmah gurnula u vatru i rekla mi je, ok, može, mi idemo na scouting u Crnu Goru, imamo casting tamo u hotelu u Podgorici, možeš poći sa mnom pa da vidimo kako ćeš se snaći. Nikad više prijava nismo imali do dana današnjeg, znači evo, nikad više devojaka i muškaraca se nije prijavilo na jedan casting za modnu agenciju, čini mi se, nego tog dana. Ja, kada je baš tebi bio prvi dan? Prvi dan. Ikada? Ikada. Ja ne znam ni šta znači santimetar, niti kako se uzimaju mere. Ja trčim po onoj hali, sali, tačnije, slikam ih, donesem joj da vidi nekom odsečena glava, nekom odsečeno telo. Znači, ona ne vidi ništa. Ali poenta je bilo, da skratim priču, ja sam se, ljudi moji, izlomila na tom castingu. Ja ništa nisam znala, ja sam se naravno dan pre puta pripremila, pritom mi je to bilo prvo svesno letenje avionom, pa sam i tu imala ono tenziju, kao kako ću ja sad na aerodromu, kako to izgleda, kako izgleda avion, jer tipa ja sam letela kao mala s roditeljima i onda je bilo jedno vreme kada nismo mogli, pa nismo nigde ni išli, nego smo išli do Crne Gore kolima, a ne avionom. I sad ja opet trebam da letim, nemam pojma ni kako izgleda aerodrom, znači meni, a imam već, jel te, vraćamo se na ono strah u poštovanje, kako će sad ona mene tu da vidi, kako ću ja da se pokažem. Ja sam se izlomila, trči vamo, trči tamo, slika i meri, nema veze što to ne valja, ali sada sa ove tačke gledišta ja znam šta je njoj značilo, to je upravo ta volja i želja. Ja nisam sela 7 sati koliko je taj casting trajao, ja nisam otišla ni do WC-a da piškim, da izvinete. Znači, bukvalno ja sam se izlomila i ni ne znajući i ne sluteći da će to tog trenutka biti prelomna tačka u kojoj je ona odlučila da meni zapravo stvarno pruži šansu da ja tu nešto naučim. Zato što je videla da si vrijedna, da si radna, da ćeš napredovati jer želiš da učiš i to je fenomenalno zato što si odmah od starta pokazala svoju inicijativu i angažovanost. Da, i to je krenulo, ja sam prvo krenula da, ono, mislim, kao honorarno u smislu, nema tu nikakve plate, nema tu nikakve zarade, dakle, 3 mjeseca kao stažista, znači ja sad tu dolazim da kao neki asistent bez plate, da vidimo da li ću se ja snaći, ok, prošla sam tu vatru, da kažemo isplivala sam i sad krećem da radim za 0 dinara. Mislim, ovo namjerno napominjem jer čini mi se da današnja omladina odmah očekuje nešto, znači odmah je to u startu neka pozicija, odmah hoće da su direktori. Neko, da, odmah je nešto, odmah nešto da budemo, niko neće bude asistent danas, čini, barem ja imam takav osjećaj, dakle, niko neće da se lati posla u kom nešto ti moraš prvo da naučiš. Moraš da imaš neku praksu. Slažem se, apsolutno se slažem sa tobom, mada moram da napomenem da u nekim strukama i oblastima to je vrlo pogrešan princip, u smislu da nekada ljudi koji imaju 20, na primjer pravnici, da, ja sam završila pravnik, da. Eto, da. Često se desi da ih vrlo malo plaćaju, državi Srbiji plaćaju 20.000, a kako istina. Ja sam 25 godina, 6 kad završim fakultet, da živim sa, ali ja ne pričam o tom uzrastu. Ne, razumem. Da, ja pričam o omladini koja ima 18-19 godina. Dakle, dok ti studiraš, ti apsolutno imaš sve vreme ovog sveta da ti možeš i da radiš, yes, ako imaš dobru organizaciju. Znači, ja pričam o tome, jer po meni zapravo ta neka praksa treba da krene u tom mladom uzrastu. Ajmo odmah nešto da radimo, da vidimo gde ćemo se snaći, kako pronaći i tako dalje. To jeste i slažem se apsolutno i mislim da postoji danas taj problem da mladi nekako očekuju sve i odmah, ali s druge strane mislim da ima taj problem društvenih mreža koji im nameću sve to. Jest, zato što mislim, znam i po sebi, kad gledam sve to, ja na primjer uvijek mislim da kasnim, da nisam dovoljno dobra i onda se onako malo presaberem i kažem sebi, ok, vidi koliko imaš godina, šta sve radiš i u redu je, apsolutno si tu treba da budeš i nemoj da živiš u budućnosti, nemoj da živiš znači život od žene koja ima 45 godina kad ti ne imaš toliko godina, niti možeš i niti ste vi iste i to je apsolutno u redu i ti kad budeš došla u te godine, onda ćeš moći da se upoređuješ sa njom, mislim, ako pričamo što je upoređivanje, ali je upoređivanje uopšte. Ne treba ni tad da se porediš, ali to što vi imate taj pritisak, to imaju svi.
Vi pogotovo, jer ste mladi, ali čini mi se da taj Instagram u današnje vreme sa te tačke gledišta, pošto Instagram možete gledati pozitivno i negativno, pozitivno da možete da vidite i naučite mnogo toga, a opet negativno upravo taj neki svet koji se prikazuje da su svi, ne znam, Bill Gates u ranim godinama, a niko ništa ne radi. Znači, ja ne znam, to se pada sa neba samo. Dakle, to je zaista jedna velika negativna strana tog Instagrama i verujem da omladina ima veliki pritisak. Imam ga ja, dakle, a ne neko ko je mlađi od mene 10, 8, 15 godina. Dakle, to je... Ti osjećaš taj pritisak? Mislim, ovo pitam zato što si više nekada iskrađena žena koja je prvenstveno sada pričala o tome da si vrlo srećna i zadovoljna sobom, ali mislim da imaš... Jel se dešava da nekad se uhvatiš ono prema Instagramu i kažeš, ja vidiš što je ova uspela, što ja nisam? Da, nemam to, vidiš što je ova uspela, a ja nisam. Nemam tu vrstu kao, nemam generalno kod sebe, nemam tu, kako da zovem, zavist. Znači, nikome ne zavidim, ali umem da se pitam kako je moguće da ja svoj rezultat, na primjer, kroz određeni broj godina nisam dovela do tog nivoa, kao što je neko drugi. Znači, gde sam pogrešila, gde sam, ali ne u tom kontekstu kao kako ona jeste, a ja da, nisam. Dakle, samo taj moment, nemam te vrste upoređivanja, ali ego kad krene da radi, kako da vam kažem, ego vas radi i sa 32... ovna koja je i lava koja je u fazonu, ne, ja sad to moram da krenemo, radimo još. Tako je, upravo to. Ajmo još bolje, ajmo još jače i svaki put ajmo još. I onda nekad, kada i ja pregorim, onda povučem ručno i kažem, a dokle više, mislim, okej, ajmo još na drugačiji način. Ne moraš da se bičuješ sam u sebe, da ti to moraš. Dakle, to sve će doći. Udahni, izdahni, idemo korak po korak. Znači, ponese me, ajde da kažem, taj moment Instagrama i mene čak da mislim da to može ovako, ponekad. I onda povučem ručnu i kažem, to nisi ti, to nije tvoja priča. Iako možda nekom drugom jeste, i neka je. Tvoja priča nije ta, tvoja priča je da ti znaš koliko radiš i ti ideš korak po korak i tako se gradiš. Nemoj da ideš tom putanjom preko hleba pogača, jer to nikad nije bilo dobro. Ali da, ponese me, naravno da me ponese, pa ja sam živ čovek, mislim, pre svega sam žena, samim tim sam, znači onda, već je to dovoljno. Znači, samim tim, pa ne, mi imamo taj moment da, ono, ajmo, kako ona jeste, ja nisam. Svi ćemo sve. Sad baš to sve što si rekla, kao i kroz rad u agenciji sa modelima, čini mi se svaki put kada vidim neki story ili Instagram post devojke iz vaše agencije, da na jako lep način pričaju i o tebi, i o Jeleni Ivanović. Naravno. I da postoji ta neka međusobna ljubav i poštovanje sa njihove strane. I zanima me kako ste izgradili taj neki odnos sa njima, šta je to nešto ključno što stvaraš u odnosu sa modelima, da i ta neka možda iskrenost i taj neki pristup sa njima, kako to prosto izgleda sa tvoje strane? Pa pre svega to, dakle, naravno mora da potekne iz kuće, znači moraš da imaš tu taj temelj ugrađen te empatije i toga da prema da ko ti dođe da mu pružiš ruku. Ma kako god, znači ono da mu daš tu otvorena vrata, da tako to kažem. Dalje se to nadovezuje, Jelena Ivanović je zaista jedna neverovatna žena koja je isto u svom životu mnogo toga prošla i koja je pre svega čovek, dakle koja sa bilo kim može da sedne i da razgovara i da ga pogleda u oči, jer nikada u svom životu nisu tu bili avioni, kamione i trange, frange, znači sve je jedan pošten rad, jedan lep rad, jedan ljudski rad koji je, da kažemo, negde isto i ona usadila u mene, jer sam ja jako mlada počela da radim s njom i ona je meni, ja uvek volim da kažem da sam imala stariju sestru, to bi bila Jelena Ivanović, jer u tom uzrastu, to je mojih nepunih 19 godina, dakle mi smo u punom radnom odnosu, da kažemo 10 godina ja idem u agenciju i radim od ponedjeljka do petka od 10 do 6 popodne. I moja prva osoba na koju ja nalećem svaki dan je Jelena Ivanović. I od nje sam ja imala puno toga da naučim. I ona je u mene implementirala taj drugi deo koji je, da kažemo, nadogradnja na ono što su meni roditelji kod kuće radili sa mnom i razgovarali sa mnom, je upravo njen pristup gde sam videla koliko ona prema tim devojkama ima isto poštovanja.
koliko su oni za nju, iste te devojke mnogo više od manekenke. Dakle, to nije samo manekenka, to je devojčica koja kod tebe dođe sa svojih 16, 17, 18 godina, sa kojom ti moraš mnogo da radiš da bi ona postala danas, sutra, ne samo uspešna manekenka, nego pre svega dobar čovek. Da bi ona mogla da shvati da je njena matična agencija njoj upravo to. Ne kaže se za džabe mother agency. Znači, naravno da ona ima svoju porodicu, naravno nismo mi već od njene porodice, da sad to se ne shvati tako, nego samo da biti modni agent nije opet isto samo zvanje, tek da bismo se zvali i sad mi imamo modnu agenciju i to je tako, eto, zanimljivo, to je lepo. To je mnogo više od toga. Dakle, ti tome moraš da se posvetiš, ti moraš tim devojkama da se nađeš, da prepoznaš, da razgovaraš sa njima, da budeš čovek prema njima i onda naravno da onda stvaraš taj odnos poštovanja, ljubavi, poverenja koji će da traje godinama. Tako da je, nekako čini mi se, samo Jelena došla meni kao jedna neverovatna nadogradnja na moj temelj koji je udaren kod kuće, da dalje vidim kako trebam da radim s ljudima. I imala je mnogo strpljenja za mene. Ja ne mogu da vam kažem da Jeka koja sedi danas preko puta vas dve i Jeka koja je bila sa svojih 19, 20, 25 ista Jeka. Ja sam u svakoj godini se menjala. Jako je bilo teško raditi sa mnom jer sam ja ovan, jel te, ja sve znam. Jako je meni bilo teško da ja prihvatim moment da se meni kaže to nisi dobro uradila. Ko si ti da ti meni kaže da nisi dobro? Ma, nemoj. Kako to misliš? Ja. Tipa, dođe mi i kaže mi, dođe i kaže mi, Jeko, ne možeš tako sa devojkama da razgovaraš, moraš drugačije. Šta? Ja razgovaram, bre, kako ja kako hoću. Kako ja hoću s bilo kim? I onda stvarno, ako nešto mogu da kažem, to je da iskidam kapu za taj moment strpljenja i opet uvida u mene mnogo dublje od toga što sam ja, kao sva nešto, pametna, prepametna, da mi osvesti činjenicu da moram da radim isto na sebi, da bi mogla da budem danas, opet vraćamo se na ono, ovo što jesam danas, a ja dalje još vidim toliko stvari na kojima trebam da radim, jer, Bože dragi, nisam lagana. Da. Spisak postoji. Spisak postoji, da. Šta bi rekla još nešto da je, što si naučila iz rada sa Jelenom Ivanović? Zato što, recimo, ja da. Znam i ja i generalno svi ljudi u modnoj industriji, svi imamo to neko strahopoštovanje kada je Jelena Ivanović u pitanju da. I zaista mislim da svašta nešto može da se nauči od nje. Pa apsolutno. Nekako šta je još nešto ključno što si ti naučila od nje, pored to nekog odnosa sa modelima? Kako se radi posao? To sam naučila od nje. Dakle, ja sam imala primer osobe koja je meni bezrezervno otvorila prozor u svet. Dakle, ja sam mogla, dala mi je taj uvid da znam kako danas sutra ja trebam da radim. Dakle, da li to bio Mom's Pants ili nešto drugo, potpuno je nebitno, ja sam naučila od nje kako se radi posao. Verujte mi, to je mnogo velika stvar, jer danas malo ko hoće da radi posao. Svi bi nešto na brzinu, a ovde ti učiš kako je moguće ostvariti nešto ukoliko za to nešto radiš na pravi način. Naučila sam šta znači isto tako ispoštovati maksimalno datu reč, šta znači ispred klijenta biti neko ko će uraditi sve da klijent na kraju bude zadovoljan. Dakle, naučila sam kako ne raditi kroz prečicu, nego kako raditi i tabanati put na duge staze. I za vreme rada u agenciji ti si osnovala svoj brand koji dan danas, hvala Bogu, postoji. Da, peta godina. Peta godina. Da. Reci mi kako je došlo generalno do toga da osnovaš svoj brand, kada si prosto osjetila da je moment da treba da ga osnoviš, je to nešto što prosto želiš, da čime želiš dalje da se baviš u životu? Ma ništa ja od toga nisam znala. Što ti sad nabrajaš? Niti da će to da bude brand, niti da ću time dalje u životu da se bavim, ništa ja od toga nisam znala, ne mogu da lažem. Ja sam samo jedan veliki radoholik i onda tokom rada u agenciji ja sam imala period kada sam 5 godina paralelno radila i u noćnom životu pre Mom's Pants-a. Dakle, ja sam morala da stalno nešto radim dodatno jer volim i želela sam što više da stičem to neko znanje i iskustvo u radu s ljudima. Jer vi u agenciji steknete iskustvo sa jednim, da kažemo, sa jednom grupom ljudi, a u noćnom životu sa svim i svakim. Dakle, to je onako, dijapazon tih ljudi koje upoznate u noćnom životu je stvarno jako veliki. Tako da, u trenutku kada sam se zasitila rada u noćnom životu,
a naravno nikada se nisam zasitila do zapravo momenta rada u agenciji, jer mi je to jako, da u dnevnom životu, jer me je to dosta ispunjavalo. Ja sam odlučila da napravim nešto svoje. Aj sad, dovoljno sam ja, da kažemo, radila vamo noćni život, vamo nastavljam svakako rad u agenciji, ali ajde, ja želim nešto moje. Eto, šta će to da bude? Imala sam te jedne mamine pantalone, koje sam stvarno, pune vam se, nosila od preko da bacim đubre u njima, do idem na svadbu u njima, idem na rođendan u njima. Dakle, to je bilo, to je tako dobar komad pantalona, da sam ja dobila neku, da kažemo, ajmo viziju da to redizajniram i da napravim novi model pantalona koji će imati istu funkciju, a to je upravo ta da, ona da one budu nosive. Dakle, da taj jedan par pantalona, kad ne znate šta da obučete i ne znate kako da se obučete, da ispoštujete odevnu kombinaciju ili zapravo događaj na koji idete, da one budu prve zašto ćete se uhvatiti. Jer su jako lake za kombinovanje. I ništa, ja kažem, ok, dobro, nije loša ideja. Krenem tu noć da razrađujem tu ideju i bukvalno u pola dva ujutru meni padne na pamet da se to zove Bumps Pants, ni ne sluteći da ja dajem ime brendu. Dakle, odmah da se vratimo na početak, ja samo želim nešto da počnem da radim svoje. Ja nemam ono biznis plan, dugoročan plan, idemo ovako, onako, koraci su ti, ja nemam ništa od toga. Ja imam samo, ok, ne mogu baš da ga nazovem mamine pantalone, jer kao nekim delom ja potajno u sebi znam da to što pravim sigurno neće biti kratkog daha. Znači, to što radim, u tom trenutku opet se vraćamo na ono, ne znam šta tačno, da je to brend, da će tu biti drugih stvari. Ja mislim da ću ja da počnem sa jednim parom pantalona, jednim modelom, jednim dizajnom u dve boje. I zvaćemo ga Mom's Pants. Jer želim da kroz to pošaljem poruku kako ti komadi koji, jel te, vi nosite, imaju neku emociju. Nije to samo par pantalona. Dakle, to je meni došlo kroz mamine pantalone, a danas sutra odmah sam znala da bi baš bilo lepo da tamo neka devojka koja uzme, kupi taj par pantalona, danas sutra kaže, e, ovo sam ja nosila dok sam ja bila mlada, a onda je njena ćerka to nasledila. Dakle, ja sam videla odmah tu neku sponu, da. Tako je, upravo to. Krećem odmah sutradan da radim. Znači, u pola dva je došla ideja. Tada sam radila u agenciji sa Lukom Boškovićem, današnjim, znači jednim od najboljih fotografa u našoj zemlji, a ja bih rekla i šire. I dolazim i prvo govorim njemu. Luksi, slušaj, imam ideju. Znači, nas dvoje tada radimo kao bukeri. No, ono, niđe veze. Znači, nic on sa fotografijom, sem što radi slika polaroide manekinkama, a tek ja sa bilo kakvom vrstom brenda. I kažem mu ideju i on kaže, jao, Jekiša, ideja ti je super, baš je dobra. Ja kažem, ali odakle treba počnem, čoveče? Znači, ok, imam šta hoću, ali odakle počinjem? A on, pošto je on završio dizajn, jel te, kaže meni, ništa, ideš, idemo prvo, tražimo materijal. Ja kažem, ajde, idemo, tražimo materijal. Ma, ljudi, mi smo 100 metraža prošli, izvorno, treba da bude materijal već isplisiran. Znači, meni treba plisiran materijal. Jer, zašto su te pantalone strava? Pokriju ti sve ono što ti ne valja, a istaknuti ono što ti valja. Sve mi žene malo variramo, kilo dole, kilo gore, što kaže Mila Kitić. Ali imamo, svako od nas ima struku, obrni, okreni uvek. E sad one ti istaknu struku, a ovo ostalo ti, da kažemo, pokriju, idemo, zato mora da bude plisiran materijal, jer ima taj, da kažem, ja volim da kažem, Mom's Pants je stvarno od samog starta bio oversize. Znači, pre 5 godina kad oversize ovde nije bio ni na naznaku da će se ono džakasta odeća, da je tako nazovem, obući, mi smo to bili. Znači, stvarno je, ne zato što smo opet izmislili toplu vodu, nego zato što je inspiracija od pantalona koje su iz vremena kad se to nosilo. Vrlo prosto i jednostavno. Nađemo ti mi materijal. Materijal Boga oca košta. Znači, ja sam odmah htjela da bude to nešto kvalitetno. Dakle, nisam htjela da odem kod Kineza i kupim kineski materijal i ja i pravi. 12 ili 15, slagaću vas sada već, krojačica smo mi prošli. Svaka je rekla, nema šanse. Ovo da vam sašijem, jer mi nemamo šablon. Ja u tom trenutku opet vraćamo se na ono, nisam niti školovani dizajner, niti bilo ko u mojoj porodici ima veze sa tekstilom. Apsolutno niko. To što ja radim u agenciji je jedna stvar, ali garderoba je potpuno druga sfera, druga niša, znači nema nigde spone, sem
što su tu manekinke. Dakle, što vam trebaju kao manekinke. Mislim, ti u suštini nisi imala modelara. Ma kako, ja ne znam šta je modelar u tom trenutku. Šta vam je? Ja ne znam koja je uloga modelara, šablonerke, krojača, šivača. Ja ne znam, ja uopšte ne znam ništa od toga. Ja dolazim, ja idem u krojački salon kao negde, pa mislim to će da mi sašije neko ko radi u krojačkom salonu, ne shvatajući da je krojač onaj koji kroji, a šnajder je onaj koji šije. Ja to u tom trenutku ne znam. Ne znam, ništa ne znam. Kao što za agenciju ništa nisam znala, tako ne znam ni za ovo. Igrom slučaja, nakon tih 15 odbijenica, da tako kažem, ja dolazim u agenciju i kažem Luki, ma ja ovo ne mogu. Ma zajebi priču, nema šanse. Ja ne znam gde više da nađem nekoga, znači ne mogu, već kreće, da kažemo, to je taj moment u kom se vi lomite da to što ste zamislili, da li ćete izgurati ili ćete odustati. I evo, javno, Luka Boškoviću, hvala ti što si mi u tom trenutku rekao, znači ovako je seo pored mene, ja plačem, znači ja sam već, da li je moguće da ono što sam zacrtala ne mogu da ostvarim, jer za mene ovna je to nemoguće. Kako ja moram sad da odustanem od toga? On meni izgovara, Jekiša, 21. vek je. Ma ima da ga nađemo ili da ne kažem sad šta. Ja kažem važi. I tu mi da stvarno taj vetar u leđa da ne odustanem. Ja dođem do proizvodnje koja je pristala da meni uradi prvi uzorak. Mi usvojimo prvi uzorak i dan danas ta proizvodnja radi s nama. Dakle, nakon 5 godina, jer je verovala kada je Mom Spence bio samo neko ime, a ne brand, nego je to neko ime na Instagram profilu. I danas kada radimo neke ozbiljne komade, ja volim da onda uzvratim, da budem tu gde me je neko podržao. Tako da eto, to je početak Mom Spence-a, Jeka koja ne zna apsolutno ništa. I radi to paralelno sa agencijom, jer želi da ima eto nešto svoje. I onda odatle zapravo dolazimo do toga da se Mom Spence razvija. I tako, ja bih nekako rekla da je 2023. vaša godina. 22. 22. Da. 22. Ja sam prošla. 24. Zato tako razumim je. Zašto si. Da, 22. Zato što smo mi, dakle, dešava se da Mom Spence postoji 5 godina, prve 3 godine... Ljudi, ja radim sve sama. Znači, ja koja ne znam ništa, imam mnogo toga da naučim, jel te, jasno vam je. Shvatam da se meni otvara neka kreativa koju nisam ni znala da posjedujem i shvatam odakle vučem tu kreativu i odakle crpim inspiraciju, a to je upravo kad vi rastete u velikoj porodici, nemate baš mogućnosti da se oblačite u skladu sa tadašnjim trendovima i da pratite sve to tako, nego vi, ja sam barem otvorila mamin plakar i videla tu dijapazon stvari koji se meni dopao, to su sve ti krojevi, to su sva ta naglašena ramena, to je, ja sam to nosila zapravo jako mlada, upravo te komade koji su i njen život obeležili i su počeli da obeležavaju i moj. I tu se opet sad vraćamo na tu priču o Mom Spence-u koji treba da bude ne samo brend koji vi kupujete radi trenda, nego radi stila i radi toga što će neko to danas sutra naslediti, jer taj, ja volim da kažem, ti komadi žive i pričaju svoju priču. I to je ono što se posle samo kroz vreme, da kažemo, utabalo kao jedan naš stvarno pravi storytelling. Jer uglavnom danas brendovi nemaju, da kažemo, takav tu vrstu konotacije. Znači oni su, ja apsolutno skidam kapu, imamo puno dobrih domaćih brendova, od domaćim dizajnerima neću ni da komentarišem jer smatram da nisam vična da mogu da komentarišem nekog drugog ko je školovan, a ja nisam. Dakle, apsolutno puno poštovanja imam prema čitavoj našoj modnoj sceni. Ali je naša priča drugačija. Dakle, ne jurimo trend, ne jurimo da prodamo samo što više da bismo prodali. Naravno, svima nam je jasno, ako nema prodaje, nema ni posla. Znači, to je vrlo, vrlo jednostavno. Ali opet, ne po cenu da radimo to tek tako, nego po cenu toga da se taj kvalitet i taj kroj i taj stil negde prepozna i da se uvaži i prenosi iz generacije na generaciju. A koje pitanje beše bilo? Da, ja sam sad otišao totalno... Nego sam se ja zbunila sa godinama zapravo, ali da, moje pojete je bilo... Znači, onda dolazimo do toga, dakle, 3 godine ja radim sama. Kad vam kažem sama, to znači ja vodim Instagram, ja odgovaram na poruke, ja stojim u redu za poštu da šaljem pošiljke, ja pakujem te stvari, dakle, ja komuniciram sa proizvodnjom, ja jurim materijal, ja već tada učim šta je proizvodnja, provodim tamo po nekoliko sati, učim se koja je uloga krojača, modelara, šablona i tako dalje. Dakle, ja sve to u te prve 3 godine radim i učim.
prelomni prvi trenutak je bio, o tome sam baš pričala na storiju, kada je, i mi smo izbacili mi, ko mi, ja sama, znači nema mi, znači sad tek ima mi, izbacila sam modelo bermude i sako oversize kroja dužine koliko su i bermude. Naravno, to je tada sigurno negde već neko nekada uradio, ali sam ja bila onako vrlo pozitivna jer je to bio moj prvi tako malo kompleksni dizajn, da tako to nazovem. A izvini što te prekidam, neka Maja radila bila ili... Ma kakvi ljudi, što? Nije još to Maja, ne? Šta vam je Maja u 2022. A tu ja je teko prošlo. Ma da bre, ja vama ja pričam, da, ma kakvi, ne. Ja vama pričam o 2019. A čekaj, a ko je tebi radio bio te komade, si modela? Sada, sada znamo pojam modelara. Da. Ali sama si ga radila, mislim, sama si ga crtala i... Nisam ja ništa crtala, ja sam objašnjavala i rukama i nogama. Znači ja sam bukvalno znala samo da, ja imam... To je, dakle ovako, ja imam jasnu viziju u svojoj glavi kako želim da taj komad izgleda. Ja tačno znam, znači mogu da vam kažem apsolutno odma da li će da bude sako sa reverima, bez revera, džep ovakav, onakav, znači širina rukava, obim ramena, dužina samog sakoa, ja sve to znam u svojoj glavi. Ali ne umeš da preneseš. Ma kakvi. Sad već nema, i tu i tamo, sad već se učim onako i mogu da kažem da umem neku osnovu koju, na primjer, baš sam sa šablonerkom mojom razgovarala, koja ona kaže, ovo može da se razume. Znači, uz tvoj usmeni objašnjavanje, ovaj prikaz crteža može da se razume, tako da je to za mene, ja sam na konju, znači ja, ono, super sam. Ali tada, u tom trenutku, ja nemam dizajnera, znači ja sam dizajner, ja nemam, mislim, dizajner, ja sam neko ko je talentovan da može nešto da napravi. Aj tako da ga definišemo, da ne bi bilo, jer ako kažem ja sam dizajner, ima da odmah graknu koji dizajner ako nisi školovan. Dakle, tako da, ja sam osoba koja ima talenta da može nešto da napravi i ja objašnjavam bukvalno rukama i nogama kako to treba da izgleda. To je to. Nema crteža. Znači, žena koja radi, ne radi sa crtežom, nego radi sa mnom jedan na jedan. Donese materijal i mi radimo. I to je to. Tako da vam pričam još o tom vremenu, to je 2019. i prvi prelomniji malo trenutak je moment kada mene zove Petra Leskovac da obuče Dunju Jovanić u to naše baš odelo za Harper's Bazaar neki rođendan, njihov rođendan je bio. Dunja oblači to odelo, Dunja je već tada počela da onako da kažemo, za mene još uvek potpuno nepoznato reč influencer, ali jasno mi je da ima nekog uticaja, da kada je neka osoba od uticaja, ona oblači odelo, Petra je tačnije kao njena stilistkinja oblači u odelo, slika se, taguje Mom Spence i tu je prvi taj, da kažemo, ono, bum, mali koji se desio. Nakon toga idemo dalje, radi se, još nekih tako sitnih, da kažemo, tih infuzija, da ih tako nazovem, koje se dobijaju. Prelomni moment kreće, znači moj prvi rad sa dizajnerom je rad sa Gordanom Manojlović, koju apsolutno obožavam i s kojom uživam da radim i od koje sam isto tako mnogo, mnogo naučila. To je prvi moj rad. Maja dolazi tek kasnije. Maja je, sa Majom sam isto radila, dakle Majče je super, ali Majče dolazi tek posle. Ovo prvo, kad se znoj, krv, suze prolilalo, Maje nema. Znači, Maja nije tu, Maja radi svoje. Maja je kod Milene Čvorović. Bukvalno, da, možda se zapravo tad Maja tačno i škola je kod Milene. Prvi rad sa Gocom, gde mi radimo, gde ja imam dizajnera i gde ja učim od tog dizajnera šta znači skica. Kako se to, kako, i uopšte proces kako nastaje jedan odevni komad je trenutak kad ja krećem da radim sa Gocom. I od tog momenta ja upijam kao sunđer i sada već mogu da kažem, barem ljudi koji sarađuju sa mnom, kažu da mnogo toga sam naučila i da dosta toga znam, a ja kažem, imam ja još mnogo toga da naučim. I kreće moment kolekcije, ja ostajem u drugom stanju i ja neću da sad prestanem da radim, naravno. Dakle, ja radim. Nema momenta u kom prestajem da radim. Dakle, dolazi moment da mi pravimo prvu, da kažemo, stvarno onako komade koji imaju neku povezanost. Znači, nije sa to s mene pa na uštrb, meni palo ovo na pamet, njoj ono, nego to ima neki koncept, tako da ga nazovem, i to krećemo da radimo. Onda, tokom moje trudnoće, shvatamo da imamo ozbiljno dobre komade i da sada ti komadi moraju da se odslikaju na jedan drugačiji način.
Dakle, pre toga smo imali prvo slikanje kada smo uradili slikanje sa manekinkama, jer u prve tri godine se slikala Jeka, znači ja sam bila i model, eto, bila sam i manekinka čak, znači za svoj brend. Iz čistačica, iz klozetarka, iz sve sam bila. I sve sam to i dan danas, i to baš onako ponosno, jer ne možete bez toga, znači ne možeš da budeš samo odmah šef, to nikako ne ide. Radimo mood board, pravimo mood board za kolekciju Welcome to New York. Slikamo kolekciju dve nedelje pred moj porođaj. Ja sam 9. mjesec, znači imam dve nedelje još do termina. Mi tada slikamo kolekciju. Ja trčim, čučim, saginjem se. Kad se tad nisam porodila, neću nikad, mislim se. Znači ono, to je 9 sati snimanja, ljudi moji. I shvatamo da smo odradili pip posao. Znači ono, da ne psujem ono što stave kao pip posao. Ja se porađam. Slike su gotove. Krećemo sa puštanjem kolekcije u prodaju. Ljudi. Dešava se ludnica. Znači, bukvalno se dešava moment u kome sve puca u najpozitivnijem smislu. Dešava se bum. Dešava se bum, tako je. Ali bum u svakom smislu te reči. Dešava se bum i kod kuće, jer je stiga beba, i dešava se bum i sa mam Spencom u vidu da, kad kažem bum, prvo prepoznavanje na višem nivou, da tako to nazovem. Dakle, od strane modnih magazina, od strane modnih portala, od strane publike, od strane influencerki, od strane manekenki, dakle, bukvalno od strane svih koji mogu da imaju veze sa nekim modnim brendom. Izvini što te prekidam, ali ja se stvarno sećam da je od tog, mislim, ja mam Spence pratim, da, kao i tebe od početka. Ljudi, to je 2021. Da. To je 21. To nije 22. 22. je samo nastavak. Znači, da kažemo, taj rast i prepoznavanje konstantan se dešava od 2021. Ja se 2022. porađam, ali 2021. kreće moment svega, da kažemo da je, da se mam Spence sve više nosi, da se sve više o njemu komentariše, da se sve više viđa na ulicama i tako dalje. Znači, da zapravo osvešćujemo činjenicu da je to postao brand. Eto. Da. Ali ja se baš sećam tog momenta kad je izbačena ta kolekcija Welcome to New York. Ja se baš sećam da je to bio moment da je ono... Tako je. Da sam tako je. Čula za brand. Tako je, tako je. Da. Mi u tom trenutku, znači sa druge strane ogledava, da tako kažem, šta je kod nas? Kod nas je, mi živimo u stanu od nekih 40 kvadrata, imamo bebu, gde više bebine stvari ne znamo gde da držimo, znači totalno ono, ne znamo gde ćemo da ih stavimo, tu je krevetac, tu je kadica za kupanje, kolica, odjednom je tu neko jaje koje ljulja nju da ona ne plače, znači haos, i tu su sve stvari, ja, vi možete to da shvatite, tu su svi odevni komadi, tu su sve kutije. Jer poštar dolazi kod nas kući, sad smo već napravili dogovor sa poštom, poštar dolazi kod nas kući, preuzima te pakete, znači meni dete leži na ugaonoj garnituri i oko nje su stvari, znači ja pakujem, umeđu vremenu dojim, pravim, ne znam, šta god još da treba za nju, dakle, totalni je haos, i u svemu tome ja imam moment onog preispitivanja, pa ja sad ne mogu da stanem, ja ne mogu sad kao da stavim mams na off, zato što sam se ja porodila. I tu kreće taj trenutak da kažemo možda nekog, ne možda, nego sigurno, druge vrste pritiska. Da li sam ja dovoljno dobra mama ako ja ne stavim posao na ovu? Ta neka moralna dilema, tako šta je raditi, gde tako sada je ići. Tako je. Ali ti nisi napravila pauzu. Nisam napravila pauzu zato što sam imala fenomenalnu podršku, zato što i prvenstveno moj čovek kad je video, jer ja do tog trenutka i dalje, dakle, radim, ne radim više skroz sve sama, jer ja te radila sam s Gocom na dizajnu, manekinke su se slikale, nisam se ja slikala, ali i dalje proizvodnja, materijali, sve to pretežno vodim samo ja. E, tu dolazimo do momenta Danila, mog, koji govori, ne, mi ovo sad nećemo staviti na pauzu, ja ću tebi pomoći, ja počinjem da radim sve što trebam da radim, samo mi daj. Danilo je tvoj čovek. Tako je, Danilo je moj suprug, da, moj čovek, tako to, je. Da. Da, da se... I on tu kreće da ulazi u mom Spence. I dalje je tu. I hoćeš da ga izvadiš ili ti okeš? I suštinski vi ne. Sada isto, ti ne. Sada imaš svoj porodični biznis. Tako je, mi sada imamo naš porodični biznis, dakle, kreće
taj moment, ajde da vam čisto da vam uradim tačnu retrospektivu. Welcome to New York. Nakon Welcome to New Yorka radimo snimanje kampanje u Parizu. To je bilo fenomenalno. Nakon Pariza radimo slikanje sa gospođom Jelenom Mladenović u onom kaputu koje je bilo. To je meni najdraže snimanje ikada. Nakon toga dolazimo do L Style Awardsa, gde sam ja već tu tada treći mjesec po drugi put. I tada Moms Pants. 2022. kada je Moms Pants... Da, to se sjećate u novembru, decembru. Tako je, u novembru kada je osvojio L Style Awards. Ja u tom trenutku trudna, niko ne zna. Ja treći mjesec, ne znam da se ubijem ili da skačem od sreće, šalu na stranu. Ali, da kažemo, kruna je L Style Awards 2022. To je definisao definitivno godinu i nakon toga ulazimo ovo 2023. Nastavljamo, zapravo otvaramo Zagreb, otvara se firma u Zagrebu u Hrvatskoj u martu 2023. godine, znači nadovezuje se na moment nagrade koju smo dobili. Ja znači, i Danilo sedimo, godine. Tako je, ja i Danilo sedimo i govorimo sad je tih 5 minuta kada ili ćemo sad da skočimo na taj voz ili nećemo nikad, da. Ako uspe, uspe, ako ne uspe, opet nikom ništa, zatvorit ćemo Hrvatsku kao tržište, Bogu hvala, dakle sam i ovdje u drvo, Hrvatska lepo radi, lepo napreduje, sa time smo otvorili inostranstvo jer smo u Evropskoj uniji i tako nastavljamo dalje, Wolf and Badger. Da, da se vratim na taj moment. Kako je došlo do Voga, kako je došlo do L'Officiela, da izgovorim i šta je sada negde u tom planu, u fokusu i šta je nešto što za sada, jer ti si zapravo na svetskom tržištu nekom, u tom smislu, mislim, polako se probiš, ali tu si. Kako je došlo do toga, osim ovo što si rekla, se probalo u Hrvatskoj, prosto gde ljudi mogu sve da te vide i da nam pomeneš, eto, da nam se pohvališ za Vog malo. Da, evo, sad ću vam sve reći. Prvo kreće sve sa Wolf and Badger, dakle, i Flying Solo. U razmaku od 5 dana. Znači, a oni su šta? Prvo, evo sad ću vam objasniti. Dakle, u tom trenutku ja za Wolf and Badger ne znam ni ko su ni šta su. Apsolutno ne. Znači ja poznajem samo te komercijalnije platforme poput MyTeresa, Farfetch. Tako je, Farfetch, Luisa Via Roma. Dakle, ja poznajem te platforme preko kojih se prodaju svetski inostrani modni brendovi. Za Wolf and Badger ne znam ni ko su ni šta su. Međutim, uđemo naravno u komunikaciju, uradimo mi lepo naš research i shvatimo da je to globalna platforma, jedna od najvećih, ako ne možda i najveća, za independent brendove. I oni imaju apsolutno veliku ponudu, dakle oni imaju dosta independent brendova i nama to što su nas uvrstili kao brend koji mora da ispunjava opet kao independent brend određene postulate, govori da mi zapravo imamo jedan potencijal možda i da budemo na inostranom tržištu, što je negde potajno meni, unutra mene i moj san. Dakle, ja želim da mi budemo na inostranom tržištu, ali opet isto tako kao jedan brend koji je slow fashion, znači ne da idemo, ne znam, na neki koeficijent velike prodaje, nego da idemo na taj small fashion, da se tako definišemo i da tako i ostanemo. Mi potpisujemo ugovor sa Wolf & Badgerom i krenemo da se prodajemo preko njihove platforme. Zašto smo to mogli? Zato što smo otvorili Hrvatsku. Dakle, zašto smo... A čekaj, su oni tebe, znači oni su tebe kontaktirali? Oni su mene kontaktirali, tako. Oni su poslali nama mail i oni i Flying Solo u 5 dana razmaka, da su njihovi skauti uradili research, da kažemo, balkanskog tržišta i došli su do Moms Pants preko Instagrama kao brenda za kojim veruju da ima velikih potencijala da bude stacioniran u Evropi. Eto, to je to. Konkretno, to je Wolf & Badger. Flying Solo, opet s druge strane, je koncept koji funkcioniše, znači oni imaju 2 koncept stora, jedan koncept stor je prodajni deo, drugi koncept stor je izložbeni ili ti PR, Cooper Room, tako se nazivaju. Također, njihov scout je došao do Moms Pants-a i predložio saradnju u vidu imidža. Dakle, mi nismo prodajno u New Yorku jer radimo, sad već tu postoji i biznis plan i sve ono čega nije bilo u početku, radimo prvo brand awareness na samom tržištu, dakle prvo da se stacioniramo na tržištu, da nas prepoznaju i to radimo kroz taj Cooper Room ili ti koncept gde je showroom za samo odabrane VIP stiliste modnih magazina poput L'Officiela, Marie Claire, Ella, Voga, ID-a i tako dalje, dakle svega modnog što može da postoji na tom tržištu i isto tako stiliste poznatih ličnosti. Dakle, to je priča sa New Yorkom. I sada mi
jako brzo dolazimo do momenta da je stilista L'Officiela odabrao našu jaknu i slikao i eto tako mam spencu L'Officielu. Tako što je preko Flying Sola ili ti Cooper Rooma tog concept stora gde je, da kažemo, negde moment pozicioniranja brenda kroz modne magazine, a kasnije ćemo ući naravno i prodajno. A misliš da je vrlo važno da za modne magazine, generalno mediji, da na takav način, mislim, kako brend zapravo dolazi, kako postaje poznat, na koji način u tom smislu? To je duga priča. To je, mislim, duga priča u smislu dug put. To je maraton koji vi trčite i ne znam do kad će onda se trči, ali imaju dva načina. Jedno je upravo ovo, korak po korak, idemo polako, pa će onda vremenom publika da to prepozna, jer sad je pitanje šta je za koga poznato. Ako hoćemo da budemo poznati, da se desi taj, jel te, bum na svetskom tržištu, vrlo je prosto. Neki stilista, nadamo se, neke poznate ličnosti će odabrati mam Spence, obući tu poznatu ličnost u naše komade i, da kažemo, osvanuće taj moment tog brenda Vernesa na taj način. To je jedan način. A drugi način je da idemo polako kroz publiku, kroz prodaju, pa da se onda, a to su godine rada, to su godine postavljanja, to je da kreirate, imate da vas sreća negde na putu zatekne i tako se to desi, ili imate trud, rad i strajnost i onda se tako to desi. Pa dobro, sreća prati hrabre, mislim da se kroz trud i rad desi upravo tako ta sreća. Je. Pa sigurno, da, verujem. Mislim sreća, nazovi to sreća. Da, nadam se da ćemo pričati i o tome kad se bude desilo. Tako da, da. A koliko je teško zapravo kao mali brend sa malom proizvodnjom u Srbiji da počinje polako da se širi i na globalno tržište? U smislu, vi dalje želite da ostanete slow brand i meni je tako to fantastično. Tako je, tako je. Oni svi to znaju. Dakle, konkretno Wolf & Badger, Flying Solo, dakle, te platforme su obaveštene, ti ljudi, ti timovi znaju da smo mi slow fashion brand. Samim tim, mi nemamo njima da ponudimo neki stok od 1000 komada po odevnom komadu. Dakle, oni su nas i odabrali zbog toga što smo mi to. Da. E sad, da ne bi bilo, na primjer, za 5 godina, ja sam rekla, mi smo slow fashion, da ne bude neka, da kažemo, osuda. Ja stvarno ne znam u tom smislu šta nosi dan, šta nosi noć. Naravno da neću da glumim ne znam, neku sveticu ukoliko dođe do momenta takvog buma da se traži sa neka veća količina. Sigurno ćemo sesti da porazmislimo da li ćemo izabrati taj put ili ćemo ipak ostati slow fashion. Dakle, to će možda u nekom momentu u poslovanju da se desi. To pominjala si postulate, sad ne znam koje postulati su generalno podrazumevaju slow fashion, ali kao ne znam, mislim da taj moment da ti sad na primjer proizvodiš 150% ili 200% više komada, mislim da te ne čini fast fashionom. Mislim, znamo šta su fast fashion kompanije. Pa vidi, fast fashion kompanije su, vraćamo se na ono, na komade koji se proizvode u hiljadama i hiljadama količina. Tako je, mislim da ti nikad, da. Mislim, ni ne želiš da dođeš niti ide. Ti sada sa 150 komada, naravno da si i dalje slow fashion, jer mi postojimo na tri tržišta. Znači, imam Spencije u Srbiji, u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. Dakle, tako da sa 150 komada to je, ali je limitirana serija i tu ti imaš moment da si slow fashion. Pa to kažem, zato čak i da više proizvodiš i da proširiš tvoje kolekcije, mislim da i dalje nećeš preći. Mislim, nemaš brige. Ja samo ne želim da nikada na putu se desi da se izgubi ta nit zbog koje mam Spence postoji, a to je upravo da su to komadi koji treba da imaju neku priču. Samo i kvalitet. To svakako, to mora da prati jedno drugo, ne može jedno bez drugog. Da su to vanvremenski komadi. Tako je, da to... tako je, da. Da, to, je da. Meni, to je meni predivno, zato što je iza brenda zapravo, što ti kažeš, jedna priča. Da, i da. I zato što kada neko želi prosto da uloži u komad, on zna da će ga kupiti sada, koliko gotovo da košta, ali da će tako ga nositi je. I upravo to će se tako prenositi je. Sa kolena tako na koleno. Je. Tako da neće je. Biti ono je da sam pare na sako i bacit ću ga sutra, preko sutra. Tako i, je, da. Zato što... to ne želim nikada da postignemo. Dakle, onog trenutka, evo sad mogu to slobodno i da kažem, kada bi se to desilo, mam Spence više ne bi postojao. Dakle, ne želim uopšte ni jednog trenutka da dođemo do momenta da neko na taj komad samo gleda kao na krpu, da tako kažem. Dakle, da, to ne. I da ga kroz godinu dve baci. Tako je, da. Ne, meni je da. To jezilo zapravo kad kažeš tako, da. Te momente, pomišljam, ono, mogu misliti da se stavim u tvoju kožu, da ti imaš nešto da praviš i da neko samo da, jer nije dovoljno dobro, tako samo baci. Tako ali dobro, ti to ne bi sebi ni dozvolila, ne tako bi, da to da, ne bi. Ni ne računamo. Tako. Ne bi, mislim da naše mušterije to zaista znaju, jer feedback koji ja imam za ovih 5 godina je upravo to da one toliko vole naše komade i konstantno nam se vraćaju i već su prepoznali tu poruku koja se šalje
i kune vam se, na to sam najponosnija. Dakle, to je onaj deo koji bih izdvojila. Ne, ni to da su naši dizajni ovakvi ili onakvi, ili svakom, nekom to može da se dopadne, nekom može da se manje dopadne, nekom da se uopšte ne dopadne. Dakle, to je sad vrlo upitno, jer ukusi su različiti. Ali najponosnija sam da onaj ko ima naš komad oseti to nešto, jer to se stvarno oseti. Sam baš htjela da ti pitam kao neka koja, da. Šta bi izdvojila kao neku krunu poslovanja, ajde to pa tako to, da nazovem. Upravo i to. To mi je drago zato što upravo si sad to. I sama nekako da, spomenula. Da, upravo to što to stvarno žene prepoznaju. Nekako, ja jako volim da sam prisutna kada su probe u pitanju kod nas u showroomu, jer vidim tu ozarenost. Ne znam kako da vam objasnim. Dakle, to je ona obuče, na primjer, sako i kaže... Oh! Jao, Jelen, pa ovo je van vremensko. I kad meni se to izgovorim, nema, ne moraš ni da ga kupiš, znači uopšte mi nije. Dakle, samo taj da. Moment da se osjeti da je to nešto što ima težinu, da to nije samo stvar koja visi sa etiketom, ima svoju cenu, jer to je mnogo više od toga. Kao što sam ja mnogo više od mog spoljašnjeg, tako je Mom's Pants mnogo više od toga da je brand. Eto, da. Tako to kažem. I sad nekako da se vratimo na početak nekog našeg razgovora gdje smo upravo spomenule i to neko majčinstvo i koliko je, i spominjala si sad i kroz razgovor da ti je bilo jako teško u periodima da. Sa trudnoćom, moralne dileme i tako naravno. Dalje. Kako se danas, odnosno kako danas postavljaš balans između svog poslovnog života i majčinstva? Koliko je zapravo teško biti, ono što si rekla u privatnom razgovoru, poslovna žena, ambiciozna, željna karijere i uspeha i želje da budeš zapravo i mama, da imaš porodicu, koliko je teško izbalansirati to? Pa teško koliko je. Koliko je teško biti takva žena? Da, da, teško je. Ne mogu, teško je svakoj ženi koja je takva žena. Dakle, to je, teško je iz prostog razloga zato što nalazite se u ulozi u kojoj se nikada do tada niste našli. Dakle, biti mama je apsolutno moje najdivnije zvanje i to će biti dok god dišem ovaj vazduh na ovoj zemlji. Ali je to isto tako jedan, ne mogu da ga nazovem teretom, jer bi to ružno zvučalo da kažem da je teret. Nije teret, ali enormno velika odgovornost. Barem sam je ja lično tako shvatila i verujem da svaka majka na ovom svetu to tako shvata. Jer... vi ste sada, treba da budete najbolji primer vašem detetu, a vi ste u toj ulozi prvi put u životu. Dakle, kako biti primer za nešto što nikada do tada nisi proživeo, što nikada do tada nisi doživeo, nisi video, nisi mogao negde da naučiš, jer meni je lako da kažemo u poslu, tipa imala sam mnogo primjera šta želim da budem, da li kroz rad s Jelenom Ivanović, da li sad ovamo kroz učenje sa Gocom za dizajn, da li sa Majom za isto tako neke, da kažemo, finese koje Maja fenomenalno radi i fenomenalno zna. Dakle, i to su neki primjeri koje ti imaš. Ok, i sad ti to primeniš. A kako ja sad detetu da budem najbolja verzija mene kad ja ne znam ko sam u tom datom trenutku? Dakle, kada ja u tom datom trenutku, ja bih rekla, bukvalno sam imala tri upoznavanja sa sobom. Znači, prvo upoznavanje kroz moje godine mlade, pa onda stasavanje do neke 28. godine, onda moje drugo upoznavanje kroz Kasiju, kad sam prvi put postala mama, što je bilo vrlo izazovno i onako meni jako emotivno, jer je to neki nova emocija koja do tada nije ni postojala, niti sam mislila da čovjek može tom količinom i jačinom da voli, a onda opet i tom količinom i jačinom da brine o nekome. I treći put moje finalno upoznavanje nakon postajanja po drugi put mama, jel te, s mom sinu Vidaku. I svaki put taj je bio izazovan zato što sam ja pored toga imala posao koji obožavam. Dakle, koji dišem, koji živim i koji volim i koji nikada ne bih volila da prestanem da radim. A kako naći balans? I kako sada kad sam taman, dakle desilo se to da taman je mam se zaleteo i da kažem uhvatio taj svoj trenutak 5 minuta koji traje već i haj, Bog da će trajati mnogo dugo od 5 minuta, a u istom vremenu ja imam porodicu. I kako sad, znaš, imate onaj moment, ti bi jedno i drugo. I okej je da želiš jedno i drugo. Samo mi je trebalo da mi neko dođe da mi kaže u redu je da ti želiš i dalje da radiš i da ti kada odeš, na primjer, do proizvodnje, meni se dešavalo da meni ne prođe kroz glavu kako je Kasija. I onda posle se kinjim, da. A u čoveče čekaj 2 sata nisi pomislila kako ti je dete. Da li je to normalno? Da li sam ja loša mama? Da li zato što imam neki event na kom trebam da budem,
ja odem, a nisam s njom? Da li sam ja zbog toga loša mama? Da li će okolina da kaže, vidi, evo je ona posle 3 mjeseca na eventu, a beba je kod kuće koje čuva? To nije na kraju dana ni toliko možda i do okoline, koliko možda i razmišljaš, mislim, ne znam, nisam mama, da, ali kao možda razmišljaš i u tom smeru šta ako ja ne pružam svom detetu, naravno, dobro odrastanje. Ma tu ima šta svega. Šta ako ona mene, da, sada neće pamtiti u detinjstvu i kroz tako odrastanje, tako ako ja nju napravim traumu. Tako je, tako je, kao da će ta jedna noć da obeleži njeno detinjstvo. Dakle, to je taj moment, zato je teško mamama koje su u poslu, a pored toga žele da budu i dobre mame. I negde sam pročitala jednu sjajnu rečenicu koja kaže ovako: samo dobar roditelj se pita da li je dovoljno dobar roditelj. Dakle, samo onda kada se pitate da li se dovoljno dobro dajete, pružate, tu ste, imate tu, da kažemo, borbu ličnu samu sa sobom, jer meni je posao poznat teren, meni je majčinstvo nepoznat teren. I potpuno je prirodno što se ja u nekim danima osjećam mnogo bolje na poslu nego kod kuće. Ne zato što meni kod kuće nije lepo, jer ja nisam želela da budem mama. Da, ja sam jako silno želela da budem mama i to mi je najdivnija moja uloga. Ali bre čovječe, ne znam kako se ona igra, ne znam kako se ona radi. Treba mi vreme da se upoznam sa novom sobom da bi znala kako mogu te dve stvari da balansiram. I dan danas ne znam možda uvek kako da ih izbalansiram, ali dok god se držimo i drži nas ljubav, mislim da ćemo uspeti. A eto, dobro, ali to je onaj ključ isto što si rekla, da recimo subotom i nedeljom odveš vreme za porodicu. Da, i to je isto jako tako bitno, je, zato što iako možda ne znaš kako da pronađeš balans u datom trenutku, ipak jeste, odvojaš vreme, jeste, i trudiš se, a jeste, to je najbitnije. Da. Jeste. Pa opet se vraćamo na ono, dakle, dok god se trudite, radite na tome sami ili sa nekim, to će dati neki dobar rezultat, to je sigurno. Tako da, da je teško, teško je, ali tim mamama ja imam samo da poručim da nastave dalje da rade i da će sve to biti u redu, da jedan event na kom ste ili šta god, dešavanje ili posao, sastanak, ovo ono, evo sad danas ja sa vama, to neće definisati detinjstvo moje dece. Znači ja sam njima tu za života, tako da, a trudit ću se da im budem stvarno najbolji i uzor i primjer koji mogu da vide prvenstveno u svojoj kući, da bi onda znale kako dalje. Rekla si da sada napokon praviš neki biznis plan i da je nešto, da si sad ušla sad malo. Sad sam ja, ozbiljno. Ja, možeš možda sa nama da podeliš neke planove za budućnost ili to hoćeš onako da ostavimo? Ne, mogu, ma mogu. Da se ne urekneš, što bi se... Pa neću baš sve baš reći, to da se ne urekne, to ja imam. To uvijek, poštujemo. Imaćemo sada neko dešavanje, ajde tako da krenemo od toga, gde ćemo zvanično početi, da kažemo, sa radom showrooma u Beogradu. To je ono sljedeće što imamo u decembru mjesecu. Eto, to je zašto se sada pripremamo, organizujemo da to bude nešto lepo, drugačije, u nekim jutarnjim malo časovima, baš opozit od onoga da treba da bude samo u večernjim časovima, ne mora da bude, ajde probamo ujutru da dođemo na neki event ili događaj modni. To je ono što imamo u narednom periodu i naravno svakako taj moment novih komada na kojima radimo, nove kolekcije koja će biti spremna, tačnije već je spremna, samo treba da organizujemo slikanje koje treba da pustimo posle kasnije tamo u sredinom februara meseca u samu prodaju i tako. Eto, ima se puno planova. Jedan od, da kažemo, meni glavnih planova sada jeste upravo to, pošto sam ja imala osjećaj da sam ja odsečena od svega što se dešava, zbog toga što sam jedna trudnoća, pa druga trudnoća, pa porođaj i bebe i tako dalje. Sada mi je plan da na jedan onako mnogo ozbiljniji i da kažemo češći i bolji način objasnim zapravo priču Moms Pantsa, jer mislim da je mnogi ne znaju i mislim da iako nešto znaju, ne znaju na pravi način, da kada nekako budem prisutnija u samom brendu da bih mogla da kažem ko smo mi suštinski. Eto. I ovdje smo na neki način podelili ko je Moms Pants suštinski. Da. I hvala ti zato što si danas prosto bila ovdje sa nama, što si izdvojila vrijeme i što si prosto odlučila da hoćeš i sa nama da razgovaraš upravo o tvom brendu. Naravno, zato što ste divne i zato što radite super stvar i zato što kod vas ima mnogo toga što može da se isto tako nauči od drugih ljudi koji su bili u podcastu. I bravo za vas, da vam kažem. Hvala, Jeko, kao zaista je bila jedna divna epizoda. Hvala. Ovim putem moramo da ti poklonimo, pošto smo mi mlade preduzetnice, dobro, postale. Dobro, pončić za tebe, njegom odnašao, hvala ti kasnije.
Jao, na frekvenciji ljubavi, divno, sviđa mi se. Podržavamo te apsolutno u svemu što radiš, kao hvala. I sve ostale koje rade nešto kreativno i lepo. Hvala. A također imaš i poklon od Beohemije, i to vrlo težak poklon. Dobro, čekaj da ustanemo onda. Unutra se nalaze omekšivači. Dobro, hvala. Tu unutra ima i mi smo stavili omekšivače za decu isto, pošto znamo. Vodila smo računa. Bravo, bravo. Tako da eto, da uživaš. Hvala vam puno. Hvala ti još jednom na divnom gostovanju. Hvala ti što si podijelila tvoju priču, tako jedinstvenu, i nadam se da ćemo zaista dobrati i do mladih ljudi i da ćeš biti inspiracija mladima. Takođe. Hvala vam. Hvala. Hvala tebi, a hvala i vama koji ste slušali ovu epizodu. Puno vas pozdravljamo, ljubimo. Ne zaboravite da zapratite na svim društvenim mrežama 58fm.rs, kao i na sajtu, i da posjetite naš merch da vidite šta je Eka to dobila, a u pitanju su posteri. Vidimo se u sledećoj epizodi narednog četvrtka. Ćao! Ćao!